čast mi je zadovoljstvo da vas pozdravim ispred opšte bolnice Pirot i u svoje lično ime. Drago mi je da smo se okupili ovde, da se na simboličan način zahvalimo nekim davalcima krvi koji će primiti posebna priznanja za svoj doprinos u lečenju bolesnih i povređenih. Sigurna sam da ste svi jako ponosni na to što možete pomoći onima kojima je potrebna ova vrsta pomoći, ova vrsta terapije koja nema alternativu i koja bukvalno spasava živote. I ove godine Pirot beleži rast broja dobrovoljnih davalaca, nalazimo se na drugom mestu po broju davalaca u Srbiji, zašto je priznanje dobio i Crveni krst Pirot. Jako smo ponosni na sve vas, jer ste vi svetli primer koji trebaju da prate svi koji mogu i žele, iz razloga što je ponekad u bolnicama potrebno mnogo više krvi i krvnih proizvoda od onoga što tada imamo na raspolaganju. Takođe, želim da se zahvalim i svim učenicima koji su učestvovali na likovnim i literarnim takmičenjima i želim im da nastave da neguju humanost i nadalje. Uz želju da vas dobro zdravlje služi i nadalje, još jednom vam se srdačno zahvaljujem.